Što je za tebe, to je za Miroljuba, sekta? Pa sekta je svaki onaj koji kaže da je religiozan, a živi suprotno od onoga što je zapisano u Bibliji. Živi suprotno od onoga što je zapisano u njegovom srcu. Znači, sekta je svako neko ko živi nemoralno. To je sekta. Da, da. Ok, idemo dalje da nađem neko malo pametnije, baš se čuda neka pitanja. Ovako, šta ima još? Imaš ti razne ljude koji jedni drugi optužuju da su sekte, ako nije član neke njegove verske zajednice, onda je on sekta. Iz biblijske perspektive sektač je neko ko živi nemoralno, neko ko... To da li je on neko, da li je on član neke verske zajednice ili nije, to pred Bogom ne znači mnogo. Pred Bogom je bitno, opet Bog pogleda ljudsko srce. Kad ti živiš moralno ili živiš nemoralno. Da li si ti na blagoslov i na korist svojim bližnjima i društvu ili si na štetu. Tako Bog utvrđuje da li si ti sekta, ne da li si ti član neke. Nije on član naše verske zajednice, on je sekta. Čekaj malo, nije baš to tako. Da, da, da.